ili u grupi zakona zdravstvenih. Prvo je bila ona zaštita zdravlja ministara, onda zaštita zdravlja ljudi koji su bolesni ili koji neguju bolesne članove porodice, pre svega decu, a sada dolazimo po istom rezonu, sa istim razlogom i po istoj metodologiji o zaštiti zdravlja predsednika države, odnosno zaštite države od zdravlja nekoga ko je kandidat za to mesto. Recimo da ne govorim o konkretnom slučaju nijednom, a posebno ne o ovom koji je sada aktuelan, koji se sada predstavlja predsednikom države, nego da uzmemo da je to uopšteno. Imali smo razna stanja, od nespavanja, od ostepacije, od ne znam kojih sve fizioloških mana koje neki predsednik države ima, pa onda to prenosi na sve nas, svoje brige, zabrinutost, nespavanje, noćne more i sve ono što je posledica, produkt jednog takvog stanja zdravlja. Imamo i fascinacije, imamo i razne stvari da se ljudima priviđaju neke stvari, kao što su recimo kanali od Dunava do Egejskog mora, kao što su fabrike čipova od 4 milijarde dolara, kao što su avioni koji su poklon, a koštuju 300 miliona, a usput i ne lete, kao što je masa nekih stvari, ja bih mogao danima, kao što znate, da vam govorim o svim tim posledicama, očigledno zdravstvenih problema koje neki ljudi imaju, a igrom slučaja mogu da dođu u situaciju da budu na najvišim državnim funkcijama. Zato je dobro da se zaštite oni, ali pre svega da se zaštite građani od svih tih potencijalnih problema i zato, kao što sam malo pregovorio u slučaju kandidata za ministre, posebno je to važno u slučaju da se neko kandiduje za predsednika Srbije. U puno država na svetu postoji zakonska norma koja to definiše. Pa čak i postoji mogućnost da parlament, a kada oceni da predsednik države ili predsednik vlade ili neko od ministara ima neke zdravstvene probleme koji bitno utiču na njegov posao, da zahtevaju da se izvrši lekarski pregled nosioca te funkcije i da se izveštaj o tome objavi. Recimo u Sjedinjenim Američkim Državama, tamo je predsednik sad ovaj Trump Srbine, koliko se sećam, i u nekim drugim državama, recimo u Turskoj je takođe slučaj, u Bosni i Hercegovini je možda, tako ne sećam se, ali u svim tim državama gde su vaši vekovni prijatelji i sadašnji prijatelji, saborci i kompanjoni, postoje već takvi zakoni i nema nikog razloga da ga nema i u Srbiji.